I dalje smo tu, nastavljamo jutarnju kafu, a tu je još malo Petar Vukićević, vrhunski kardiohirurg sa VMA. Ono što bih ja volela da naglasimo, evo i da kažemo gledaocima, da ste vi jedan od retkih koji operiše, zapravo radite na srcu do kuca, odnosno ne zaustavljate. Je li tako? A mislim na operaciju na kucičnom srcu. Da, mislim na operaciju. Da, da. To su operacije, pazite, operacije koje su vezane za koronarni bypass. Te operacije u 90%, 95% slučaja se praktično rade danas zaustavljeno na mirnom srcu. Međutim, te operacije po nekim novim metodama koje se koriste za poslednjih 15 godina u svetu se mogu raditi i rutinski se rade na kucićem srcu. Znači, danas su praktično u tim research centrima, centrima za istraživanje, osmišljeni, da kažemo, instrumenti i aparati koji vrše stabilizaciju određenog regiona srca i taj deo srca na kome se šije bypass stoji praktično, a ceo ostali deo srca normalno radi. Takve operacije se rade rutinski i imaju neke svoje određene prednosti, pogotovo kod bolesnika koji imaju veliki komorbiditet, znači pridružene bolesti. Dobre. I kod kojih je operacija koja se radi uz pomoć mašine za vantelesnu cirkulaciju, znači praktično mašine koje menja rad srca i pluća da bi se zaustavilo srce, da bi se ušio bypass, kod takvih bolesnika nekada ta mašina, upotreba te mašine može da bude na neki način da dovede i do nekih komplikacija, tako da bolesnike koji su stari, koji su teško bolesni, koji imaju veliki broj pridruženih bolesti, nekada je kod takvih bolesnika bolje uraditi operaciju na takozvanom kucajućem srcu, znači praktično u nekim fiziološkim uslovima radiš jer bolesnik spava, srce najnormalnije kuca. A kada se srce zaustavlja? Kada se srce zaustavlja, za to vreme radi praktično mašina za vantelesnu cirkulaciju. To je jedna onako dosta savremena i skupocena mašina koja praktično menja rad srca i menja rad pluća. Sve zbog toga da bi praktično hirurg radio na mirnom srcu, zaustavljenom srcu i na jednom potpuno beskrvnom operativnom polju. To mašina praktično rukovodi medicinski tehničar, takozvani perfuzer, koji rukovodi i upravlja tom mašinom, naravno zajedno sa anestezijologom, kardioanestezijologom, upravljaju tom mašinom dok kardiohirurg ne završi sve što je potrebno na samom srcu. Onda ste vremenski ograničeni? Naravno, znači ne, da, u tom slučaju kada zaustaviš srce, operacija ne može da traje koliko ti želiš, nego jednostavno moraš da vodiš računa i o vremenu, jer srce ne može da stoji bez kiselnika i bez krvi. Rekli su mi da imate onda nekih 45 minuta, ili tako? A ne, to je 45 minuta, dobro. To je vezano za neke operacije koje se rade u dubokoj hipotermiji, vezano za tih 45 minuta je vezano znači za mozak. A srce može da stoji duže od 45 minuta, a da ne radi i za to dobro. Vreme radi mašina za vantelesnu cirkulaciju, a praktično da bi zaustavili srce, postoje specijalni rastvori koji se praktično ubrizgavaju u korene aorte i koji služe za takozvanu protekciju i zaštitu srca dok srce stoji, znači da ono bude nahranjeno glukozom, elektrolitima, da može da izdrži to vreme dok u njemu nema krvi. Da, dobro. Mi smo se dogovorili svakako da ćemo se vidjeti sljedeće nedelje, negdje u sredu, uz jutarnju kafu, da, tako da oni koji nisu sada uspjeli da se jave, da postavljaju pitanje, moći će to da učine znači, sljedeće srede uz jutarnju kafu. E sada, ajde da kažemo samo gledalcima ovoga puta neka vaša poruka u smislu toga te neke prevencije i nečega, pogotovo sada, evo kako je vreme, i što se tiče temperature i pritiska, šta preporučujete našim gledaocima, a što se tiče ovih problema o kojima smo mi pričali? Pa, znate kako, pre svega zdrava, iskrena, život, koliko je moguće sa što manje stresa, što je nemoguće. Jednostavno, dobar san, dobar i dug san
na vreme, leganje u krevet i zdrava ishrana, šetnje i naravno nepušenje. Dobro, eto, čuli ste, znači vidimo se mi sljedeće srede. Hvala vam, bio ovo Petar Vukičević, kardiohirurg sa VMA. A mi sad idemo, da tako kažem, u jedan drugi svet, u svet sporta, što je opet i vezano između ostalog i za ovo o čemu smo mi pričali. Gledamo prilog, reč je o letnjoj ligi na Ušću i onda svakako ulaze novi gosti koji nam to i najavljuju šta nas to očekuje lepo ovog vikenda. U subotu i nedelju 9. i 10. jula na čuvenoj stazi Uši održat će se legendarna kružna autotrka koju organizuje Sportski auto i karting Savez Srbije uz podršku Skupštine grada Beograda, Sportskog saveza Srbije, AMS osiguranje i Ministarstvo omladine i sporta. Na stazi dugačkoj 2310 metara na Ušiju Save u Dunav nastupit će 100 vozača. U subotu je verifikacija od 7 časova ujutru dok trening počinju 11, a u nedelju od 12 časova svečano se otvara kružna trka. Ovog vikenda u klasi 1 vodeći Aleksa Radenković imaće veliku borbu, ali kaže spreman je i nada se najboljem rezultatu. Biće borba velika, trenutno sam vodeći, posle pobede u Kraljevu, na prvom sam mestu generalnom plasmanu u mojoj klasi. Biće velika borba ovde na Ušću, nadam se da ću pobediti opet i da ću povećati rezultat. Auto je spreman top, evo sad upravo idemo da izmerimo konjske snage i da uštelujemo trap. I bit će već sutra u toku prepodneva spreman za trku. Uvešćemo warm-up u kratkom vremenskom intervalu. Naši takmičari, znate imaju problem u Srbiji, nema gde da probaju svoj auto. Ovakve staze kad su zatvorene, ako se steknu uslovi, pustit ćemo jedan kratak warm-up za sve klase. Znači dovoljno 2-3 kruga da malo naštiraju diznu, trap, da probaju auto, da bi pre treninga u subotu mogli već da osete malo auto, da doštiraju šta imaju i da onda izađu na trening spremni. Tako da ćemo to da uradimo, znači direktor trke i sportska komisija će napraviti taj papir da to uradimo, da mogu takmičari da izađu na stazu i da probaju warm up. Organizatori ističu da je bezbednost na prvom mestu i da mora da se poštuje. Moram i ja pomenuti to bezbednost, radimo puno na bezbednosti jer nam je bezbednost broj jedan. I tako da bih vas molio vas kao medije da prenesete da se poštuje ograda, traka, da se poštuju redari koji budu zahtevali od publike. Inače, bit ćemo prinuđeni da prekinemo trku dok se to sve ne uradi kako treba. Za vikend se prave i po prvi put u Srbiji dve trke na 402 metra koje privlače veliko interesovanje publike i daju dodatni kvalitet toj manifestaciji. Obe trke počinju u 16 časova s tim što se jedna vozi u subotu, a druga u nedelju. Molim publiku i sve vas, pošto ovo radimo prvi put i nismo, kako bih rekao, spremni, nemamo iskustvo vezano za to, da se strogo pridržavamo onoga kako je napisano u elaboratu o bezbednosti. Znači, publika će moći samo da stoji sa desne strane u ograđenom boksu u prvih 300 metara. Sve ovo ostalo dalje, molim vas da niko od vas i da apelujete na sve koje vidite da ne stoje. Zato što imat ćemo mi redare, imat ćemo, ali znamo kakav je Beograd i ne daj Bože, ne smemo da ostavimo lošu sliku. Ova, inače, trka 402 metra u nekom gradu, u centru nekog velikog grada, a ovo je najveći grad u regionu, se nikad nije desila. Znači, ovo je neka renesansa ovog sporta u Srbiji. Tako da, ako budemo sve dobro uradili i trku sledeću napravili 28. avgusta, mislim da ćemo imati novu disciplinu koja će biti dosta jaka i po broju takmičara i po broju vozila. Zaljubljenici u automobilizam imaju priliku da predstojeći vikend provedu na Ušću i prisustvuju manifestaciji gde će podržati ne samo takmičare, već i autosport. Evo nas u studiju, opet tu smo, pijemo jutarnju kafu, ali sa novim gostima. Pre nego što ih ja predstavim, ja ću da im sipam kaficu. Izvolite, ovo ne znam da li vam je prva jutarnja, ali druga. Ja sam... Dobro, evo, druga, ja sam prava domaćica. Dobar dan, evo, i hvala na pozivu, i hvala na kafi. Evo, izvolite. Da, ovo sad imam šećera malo.
Pa nema, ali ćemo da apelujemo, pozovemo da nam neko donese šećer. E, sad ću ja da vam kažem. Znači, Čedomir Brkić, Čedomir je rekao da kažem automobilista, da je tako najnastavljeno da ga predstavim. I Goran Toroman, generalni sekretar, objasnite mi, molim vas, ovu skraćenicu. To je Sportski autokarting savez Srbije, krovna institucija za organizovanje autosporta kod nas. E, hvala vam, hvala vam. Šta nas to očekuje za vikend? Pa evo, trka na Ušću, druga po redu. Dobro. Uspeli smo eto svi zajedno da kažem, da se potrudimo da napravimo opet letnju ligu Beogradsku, to je tradicija. Još u 68. godine su bile trke na Ušću dve ili tri, uglavnom tri, tako je nastao taj naziv, ta takozvana letnja liga Beogradska. Evo sada je druga na programu, imamo sutra trening, u nedelju su trke u 12 sati. Toroman će više reći nešto o satnici i imamo jednu jako, jako bitnu, važnu, novu stvar koju treba posebno naglasiti osim ovih redovnih trka koje smo već imali. Stvarno je jedan veliki, veliki, da kažem, pomak za autosport u Srbiji. A to je? A to ćete vidjeti. On je tu najviše kuvao, pa da mu pomogne. Da, ja sam gurao tu priču, ali nisam sam. Reč je o nekim novoj vrsti takmičenja kod nas, odnosno novoj disciplini u Saksu koju smo uveli, evo, premijerno sada na ovom takmičenju. Reč je o trkama 402 metra. To su ona trka ubrzanja. Ljudi su gledali filmove, Fast and Furious i tako nešto. U svakom slučaju, ta disciplina u okruženju je i kod nas ima dosta pobornika. Dosta dece buđi svoje automobile pa se negde ilegalno trkaju i tako dalje. Onda smo mi došli na ideju da ih uvedemo u legalne tokove, da od njih napravimo prave sportiste. I uz pomoć i na inicijativu jednog od naših najboljih vozača, trenutno drži rekord Srbije u 402 metra, Esada Došljaka, oni, ekipa tih vozača je došla kod mene i u Saksu, napravili smo neki razgovor i krenuli smo u realizaciju priče da 402 metra postane nacionalna disciplina, kao i svaka druga. I evo, došli smo na realizaciju. Na Ušću će se voziti sada dve trke 402 metra u subotu i u nedelju. Koliko sati? Od 4 sata sve startuje. Završit će se negde od oko 20 časova, možda plus minus sat vremena. Nemamo ograničenje dokle može da bude. Dolazi i dosta ljudi iz okruženja. Dolazi Dario Konopek koji je šampion Evrope, čovjek je hrvatski državljanin. Dolaze njegove kolege iz Hrvatske, dolazi iz Republike Srpske, dosta vozača. Naši vozači, tako da očekujemo negde između 60 i 80 vozača, što je za prvu trku sasvim dobro. Da. A ko, odnosno, kako da kažem, ko može da učestvuje u ovim trkama što se tiče recimo godina? Evo, vi ste pomenuli sada te dečake i decu koje vole da malo te automobile sedi. Pa svi su oni punoletni. Generalno moraju da poseduju vozačku dozvolu. Dobro. I naravno da imaju neki auto. Automobili su podeljeni u tri kategorije. Prva kategorija, to se zove popularno sportsmen. To su serijski automobili. Brzi serijski automobili, nisu dozvoljene nikakve prepravke, naravno samo zaštitna oprema, aparat za gašenje požara, kaciga i tako dalje, to mora da bude. Druga kategorija je modifikovani ili ti modified, to su isto serijski automobili koji ne nose agregat, odnosno motor koji je iz serijske proizvodnje. Naprimjer, svi znaju, po ulicama se voze neke Corse sa motorima od Astre ili od Vectre Turbo, Calibre Turbo. E, to je ta druga kategorija. I treća kategorija su pro, znači profesionalci, kao što Esa Došljak vozi Audija S4. To su vozila od 1000 konja i to je bukvalno sve dozvoljeno. Da. Pošto ste vi, pre svega, jeli, da tako kažem, u toj priči, u tom svijetu, u tom sportu i najtrofejniji ste što se toga tiče, kako izgleda priprema za jedno ovako takmiče? Pa, pripreme su, u principu, vrlo skupe i naporne. Znate, mislim, svako takmičenje iziskuje, počeo od tih pneumatika koje su, da kažem, gume koje su najskuplje, do reparacija koje su svaku drugu, treću trku neophodne radi postizanja vrhunskih rezultata, mora vozač, a i njegovo vozilo da bude u top formi. I onda tu, stvarno, se vozači dovijaju na sve moguće načine i pokušavaju da uz pomoć i prijatelja, i sponzora, i da kažem, i porodice, sve urade da bi jednostavno ostali u toj liderskoj poziciji, da bi bili u šampionatu, evo sad je otprilike pola sezone, pa je sad se već otprilike onako naslućuje ko bi mogao da bude prvi, ko je vicešampion, već potencijalni, tako, da bi ostali u toj formi, kažem, stvarno ulažu u izuzetan napor i trude se da, eto, na sve moguće načine se dovijaju. Imaju jedan težak zadatak,
što nije možda odlika drugih sportova, da prvo pripreme vozilo, da ga dovede u takvo stanje, pa tek onda da ga, naprimer, subotu, nedelju voze, upravlja njime, takmiče se, što je, kažem, poseban teret za ovu granu sporta, ako uzme obzir da se drugi sportisti pojave na terenu, imaju one redovne fizičke pripreme. Dobro. I ništa više. Čekajte, čekajte, znači ovde može da se desi i to da na takmičenje dođu bez neke pripreme, odnosno bez neke vožnje pre toga, ili... Pa to je najveći problem, znači mi nemamo ni jedan obezbeđeni prostor, prostor za trening. I ovo što radimo sa mladima, i upravo to pokušavamo da... Dobro, neki mladi tako voze po ulicama. Pa zato mi pokušavamo da ih vratimo na subotom, kad su ti obavezni treninzi, da im damo tu šansu da se probaju, dokažu, i oni najbolji se kvalifikuju, voze trku u nedelju, oni koji nisu još možda sazreli tehnički i vozački, onda spremaju se za sledeće takmičenje. I tako, tom pričom i tim nekim, da kažem, radom dugogodišnjim, pokušavamo da decu sa ulice sklonimo, te mlade koji tek polože i koji žele se takmiče, da ih jednog sklonimo sa ulice, da im objasnimo da to što oni voze negde noću, da je to, mislim, znači, opasno, pa nisam o tome štetno, razmišljala, da. Vidite, znači, a to možda se oni pripremaju za te trke, da, a mi svi... Pa, mi se ljutimo, a oni nemaju uslova, ali ono što je nama cilj, u stvari svima, da, je da ih sutra pretvorimo u šampione i da oni svojim vršnjacima to prenesu, pokažu, ukažu i dovedu ih da se bave i oni time, a ne da deo te deca ostane po tim ulicama. Dobro, a koliko je opasan onda ovaj sport? Pa, mislim, opasno je, stvarno je opasno. Međutim, ulažu se maksimalni napori, postoje se ograde kvalitetne, postoje se uvozila sigurnosna oprema, roll barovi i oni pojasevi sa četiri tačke, sedišta specijalna. Znači, radi se svake godine na podizanju tog stepena bezbednosti. I tu je stvarno onako, da kažem, Sportski savez to shvati ozbiljno. Svi materijali se iz Međunarodne federacije svake zime prevode, svake zime dostavi takmičarima, radi se sa tim mladima preko klubova, ne dozvoljava se nastup nijednog vozila koje nije prošlo taj takozvani sportski tehnički pregled, gde tehnička komisija nije ustanovila da taj automobil može da se takmiči. To se radi za svaku trku, svakog petka ili subote, zavisi kad je po programu. Tako da kada je trening zvanični u subotu, svako vozilo mora bude pregledano, da ima taj svoj karton i broj, da jednostavno se taj deo otkloni bilo kakve, mislim, da kažem, potencijalne opasnosti ili greške. Ja, Gorane, imate zaista podršku svih, pa ajde da kažemo i to, da ste imali zaista i to, i da, eto, po tom pitanju hoćete uspjeti nešto da rešite, evo, što svi oni koji žele da učestvuju na ovim takmičenjima prosto nemaju mogućnosti, nemaju prostor gde bi mogli, ajde da tako kažem, pod navodnicima vežbaju. Jeste, nemamo stazu. Da kažem samo, da se nadovežem na Čedinu priču. Dobro. Najopasnije je voziti brzo po ulici. Kontrolisanim uslovima mnogo je manje opasno voziti trke. Zato što trkački auto je pripremljen za takve stvari, ima i određene bezbednosne mere, šipke, roll bar u okviru samog kokpita. Drugačije je sedište, tamo postoji i sudije i redari koji regulišu svašta nešto, i jednostavno najveća greška, ako mlad čovjek hoće da nauči nešto, da vozi brzo po ulici. Staza je mesto za tako nešto. E, sad se nadovezujemo na vaše pitanje. Stazu. Mi imamo veliku podršku Ministarstva omladine i sporta na čelu sa Vanjom Udovičićem. Naravno, Predrag Perunićić kao generalni sekretar nam dosta pomaže, i cela ta plejada ljudi, da ih sad ne imenuje, Mirko Kantar i tako. Suština je što je sport nadogradnja društva, i društvo još od naše zemlje nije dovoljno jaka da bi finansirala neku stazu. Nadam se, imamo obećanja u narednih par godina, a to je za opšte dobro, ne samo za sport, da će biti neka staza upriličena u nekom ovde regionu, jer bi time se radilo i na bezbednosti takmičanja, i radilo bi se na nekim ispitivanjima, to bi mogli da koriste, ne samo mi sportisti, mogli bi tu stazu koriste bukvalno svi, vezano iz autoindustrije, i Automoto savez, i SAKS. A drugo, taj neki vetar pozitivan koji se dešava sada, pošto znate da je Dušan Borković trenutno u svetskoj seriji TCR, i generalno nam je ambasador sporta nešto poput Đokovića, verujem, ako bi imali neku stazu, da bi mogli da dovedemo i te neke svetske šampionate tipa TCR, VTCC ili tako nešto u Srbiju, a to bi bilo za naše klince vrlo, vrlo interesantno. Imamo nekoga na vezi, sačekajte samo trenutak, ali ova žena, da vas pitam, zašto muškarci to toliko vole tako brzo da voze? Oni na taj način misli da će da očaraju neke uopšte žene, ili šta je to? Ja ne znam zašto žene tako brzo vole da voze.
I žene, da. Kako one da imaju dovoljno vozač? Ja nisam vozač. Ja sam oduševljen, da? Ja nisam vozač, ali kada sam, a polagala sam i prestala sam da vozim, ali kad sam vozila moram priznati da sam brzo vozila. To je nešto u nama. Nemojte sad žene. Mene interese muškarci. Pa to je nešto u nama, ono. Nešto jače od toga. Nešto što te tera napred, pa kao što brže, pa što pre, pa stalno nešto. Dobro. Jel vi volite da vozite brzo, Gorane? Samo na staziju. Inače, vozači autotrka su najsporiji u saobraćaju. Da, to sam i mislila. Mi smo kao autoškola, s dve ruke na volanu. Ja tako. Dobro, evo imamo nekoga na vezi ko možda želi našim gledalcima, našim gostima da postavi pitanje. Dobar dan, izvolite. Alo? Izvolite, dobar dan, slušamo vas. Dobar dan, Velimir Rogović, ovdje iz Brda. Izvolite. Ja sam teo da pozdravim u vašu emisiju i... Alo? Da, slušamo vas. U programu ste. Vaše goste i da je emisija sasvim u redu i da podržavamo vašu emisiju i da je trke na ušću što će biti, da je to kvalitetno i da treba to češće da bude u gradovima kao što je Bjeljina da se vrati. Dobro, imate još neko pitanje možda? Ništa, sad toliko i da ću doći da podržim ovo i... Da, hvala vam, hvala vam. Evo, možda i eto vi pitanje i ono što ste mi rekli da treba malo da kažem. Bila je trka tamo nešto, to je Boja Titisi onako, to i vozio. Ja sam tamo neki rekord staze postavio, bila je jedna sjajna trka, da tačno baš nešto, sjeća se onim koridorom smo vozili i taj grad voli to. Ma mislim, svi gradovi vole, ne mogu da se grešim da kažem, gde god smo došli, stvarno je bilo puno publike, onako iskreno su nas svuda dočekali i šteta što sad možda nema mogućnosti trenutno da se možda u Bjeljini napravi ili se možda već i radi, a mi ne znamo, ali upravo je ovo tema za sve nas. Mi imamo u Kraljevu jednu stazu Beranovac koja je trenutno, eto, vraćena je prošle godine, zahvaljujući bivšem gradonačelniku, sada već Tomi i svim našim prijateljima i to je možda realno jedini potencijalni poligon koji bi mogao za malo para, kako se to kaže narodski, da se vrati u funkciju ovo o kojoj smo pričali. I takmičenja, i obuke, i treninga, i nekog testiranja za tu industriju koja postoji tu. Tu postoji neka gumarska industrija, automobilska industrija. Nešto postoji, radi se. Tako da je to jedna šansa da, kažem, eto, i gradovi, kao što je Bjeljina, kao što je Kraljevo, dobiju Kragujevac, ponovo dobiju takmičenje. Novi Sad se već proslavio, dokazao sa odličnom trkom, ne možemo da kažemo. Imali smo, znate, mi smo vozili samo jednom trku u Bjeljini, šteta, takav odaziv, to niste vidjeli. Na Vlasini smo imali trku jednom, Brdsku, strašno. Ne mogu da više se setim gradova gde smo mi otišli da se takmičimo, da nije to onako baš od srca. Pa vozili smo trku u Peći od 95. 6. godine i iz centra Peći gore do Kule. To je toliko bilo ljudi, to je tako bilo podržano i prihvaćeno. Taj ceo grad živi 5 dana za to. Svi dolaze, svi su ono, svi su, da kažem, sponzori, svi osjećaju što vam pomognu, razumete, niko ni, oni, to je jednostavno takav događaj, što kažete, ljudi to vole. Jednostavno, vole automobilizam. Dobro, ali onda razmišljate o tome da podrži, da se to proširi i na gradove po Srbiji. Evo, vidimo ovde sada da imamo... To je Ušće, da. Ušće, tako. Od prošle godine? Ne, ovo je prva trka. A, prva trka, tako. Mi imamo, naravno, šampiona Srbije se vozi svuda po Srbiji. Vozimo, što se tiče kružnog šampionata, on je malo specifičan. Zahteva određene staze. Staza mora da bude određene širine, bezbedna i tako dalje. Imamo Novi Sad, Beograd, imamo tako u Kraljevu i probat ćemo da vratimo Kragujevac. Kragujevac je isto grad kao srpski Detroit. Tako da probat ćemo da vratimo i Kragujevac na neku mapu. Tu je mogo, može da uđe u obzir i Niš. Međutim, znate šta, velike su troškovi, veliko je naprezanje i veliki rad mora da stoji iza neke organizacije takmičenja. A što se tiče brdskih staza, ono što je sad Čeda pričao, Peć i tako dalje, mi bukvalno svuda po Srbiji vozimo. Imamo čak i u Kuršumliji takmičenje, evo sad za dve nedelje, vozimo Kruševac, Kopaonik, Beograd, Avala, onda bukvalno po celoj Srbiji. Ranije smo vozili normalno Republika Srpska, vozili smo i u Federaciju, i u Hrvatskoj, na Grobniku i tako dalje. Banja Luku smo postavili. Zamislite da smo mi iz Beograda Banja Luku postavili 75. godine. I tako smo tu stazu otkrili, što bi rekli. To je bio vojni poligon koji je bio zatvoren za civile. I taj klub za koji sam ja vozio Jugo auto, to je sticajem okolnosti. Mi sportisti obično se u tu sreću uzdamo, nekako nas i prati, mogu da vam kažem pošteno. I tako smo složili kockice i otvorili smo autodrom u Založanima. Prvi put 85. Jugo auto je pravio trku. Niš isto. Jugo auto napravio dve trke na Niškom aerodromu. Međutim,
mora i ta lokalna samuprava, mora i grad da ostane, da gura celu tu priču, da kaže Goran, mi dođemo, postavimo priču, ali moraju i oni svi da grizu to malo više, da im to, da kažem, usme. Moraju da osjećaju sport. Ali ovo što se tiče, mi od prošle godine ne idemo u gostovanje. A koja je ova letnja liga po redu što će se održati na Ušću sad? Ove sezone je druga. Ovo je druga tako ove sezone. Pa ne znam, vozila se od 68. ali je bilo i onih pauza, pa je bio embargo. Mada i za vreme embarga smo vozili. Znate, međutim, bilo je prekida sa nemoj. Letnja liga je skup tri trke na Ušću. Naravno, ovo je 70, ja mislim, 9. put da se vozi trka na Ušću. A sad nemamo egzaktan podatak koliko je letnjih liga do sad održano. Samo znamo da recimo 2008. godine ovo je prvi put da se vozi letnja liga. I to je uz velike napore, verujte, iza toga su stali i grad Beograd i ministarstvo saobraćaja, naravno na prvom mestu ministarstvo omladine i sporta. Svi mi, cela ekipa ljudi koji upravlja sportom i vozači, svi smo, jer znate šta, i zbog sponzora i zbog svega mora da postoji letnja liga u Beogradu. Pa znači što ovaj Beokom, koji je često gostovao, oni su nas pomogli, stvarno ljudi se trude, hitna pomoć, sve, mi ne možemo da kažemo da je neka služba nas odbila i rekla ne može. Tako, svuda su nam vratili. Stvarno, mislim, dobro, to nije to naše, nije to za nas, to je za ceo grad, za ljudi koji to vole. Očigledno je to sport koji ovde ima. Da. Dobro, pričat ćemo mi svakako o tome, a u ovu priču se odlično uklapa i informacija koju ćemo sada da čujemo iz Automoto Saveza Srbije i ostanite svakako uz vašu jutarnju kafu. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Kraj radne nedelje i početak turističke sezone doneće nam po pravilu veći broj vozila i pojačan saobraćaj na autoputevima, ali i na svim ostalim frekventnim putnim pravcima. Vremenske prilike omogućavaju nesmetano odvijanje saobraćaja, a vozače očekuju suvi kolovozi i dobra prohodnost puteva uz više opreznosti u vožnji na deonicama gde su radovi u toku. Posebno treba obratiti pažnju na bezbednost radnika i putara, na šta nas podsjećaju iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Danas u periodu od 8.45 do 16.00 naplatna rampa Umčari neće biti snabdevena električnom energijom usled radova na elektroenergetskim objektima u blizini rampe. A aktuelni su i radovi na izgradnji čeone naplatne stanice Vrčine na autoputu E75. Planirano je da ovi radovi traju do kraja jula, a za saobraćaj će u tom periodu biti zatvorene zaustavne saobraćajne trake u oba smera. Na deonici autoputa E80 od Niša do Pirota u zoni mosta kod Čiflika do ponedeljka nisu planirane obustave saobraćaja, a više strpljenja vozačima će biti potrebno na Ibarskoj magistrali gde radova ima na više deonica i gde vozačima savjetujemo više tolerancije i povećan oprez u vožnji. Na našim graničnim prelazima se prema poslednjim podacima Uprave granične policije ne beleže zadržavanja duža od 30 minuta za putnička vozila kako na ulazu tako i na izlazu iz Srbije, a kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a u toku proteklog dana na našim putevima dogodile su se 94 saobraćajne nezgode, prilikom kojih je 55 osoba povređeno, a jedno lice je nažalost izgubilo život. Podsećamo vozača još jednom da je do sutra u toku akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, koju Automoto Savez Srbije tradicionalno organizuje u saradnji sa Upravom saobraćajne policije MUP-a Republike Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila, sa ciljem da se podigne stepen bezbednosti u saobraćaju i smanji broj udesa koje izazivaju tehnički neispravne vozila. Sve bliže informacije kao i spisak servisa koji će vršiti kontrolu tehničke ispravnosti možete pronaći na našem internet sajtu amss.org.rs ili pozovite dobro poznati broj našeg operativnog centra 1987. Svim vozačima želimo bezbedan i ugodan put. Da čujemo sada kako nas vreme to očekuje do kraja današnjeg dana. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Do kraja dana sunčano, vetar slab promenljivog pravca, temperatura do 30 stepeni. Za dane vikenda pretežno sunčano, posle podne u planinskim predelima, u subotu uz lokalni razvoj oblačnosti, retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, ujutru južni, jugoistočni, tokom dana u skretanju na severozapadni. Temperatura od 29 do 33 stepena. I u nedelju slično vreme. U ponedeljak takođe sunčano i toplo. Vetar slab jugoistočni, najniža temperatura od 15 do 20, najviša dnevno od 30 do čak 34 stepena.
Narednih 5 dana sunčano i toplo, do četvrtka sa maksimalnim temperaturama u većini mesta od 33 do 35. U četvrtak i petak promenljivo oblačno, mestimično, sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a zatim postepen porast temperature. Tu su i naši prijatelji iz Lase, tako da ćemo čujemo i informacije koje će nam oni ovoga puta reći. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasa danas 8.7.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju bit će uključeno 481 vozilo, planirano 4763 polazaka. Prema pristiglim informacijama od svih naših dispečerskih centara, saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nismo predvidjeli bez polaske. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Göteborg, Pariz, Beč, Kopenhagen, Poreč. Dolazi iz Pariza, Splita i Ljubljane. Lasa u sezoni polaske za moru nudi više vrsta popusta. Porodični popust, teči popust, grupni popust i stariji. Lasa će voziti u 4 termina za Herceg Novi 19, 19 30, 20 i 21. Do Ulcina u 20 30, 21 i 30 i do Kotora 12 30 i 22 45. Dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa koji cenama karata naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 3348-555. Dežurna ekipa infocentra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz infocentra Lase. Hvala vam. Tu su i dalje i Čedomir Brkić, tu je dalje i Goran Toroman. Pričamo o toj letnjoj ligi koja nas za vikend očekuje na Ušću. Ajde da prvo kažemo, evo, specijalno iznenađenje za vas, dragi gledalci. Prvih 10 gledalaca koji se jave na naš broj telefona, već dobro poznat, moći ćete da dobijete ulaznice za ovaj vikend. A za one koji, nažalost, neće imati sreće i neće dobiti ulaznice, ajde da im kažemo kako, koja je cena ulaznica i gde mogu da kupe ulaznice. Da, cena ulaznica je 360 dinara i moći će da se kupe na licu mesta tamo. Znači, bit će ograđeni deo kod ljudi koji prodaju karte, bit će dovoljna ulaznica za sve. Ono što moram da najavim, ja se izvinjam, Da, naravno, živi je program. Šta da radimo? Evo, možda vas, možda neko čuo pa vas zove. Jeste, odmah zovu za ulaznice. Pripreme su u toku, tako da glava je ko zna gde. Mogu da najavim da deca do 12 godina neće plaćati ulaz. I ulaz na kružnu trku neće se plaćati. Znači, plaća se ulaz samo na 402, gde će biti ograđeno mesto za publiku. Tamo će biti i bina, i razglas, i neke muzika. Tako da, sve to onako, uz lepo vreme koje se očekuje, nagoveštava dobar provod. Dobro. Ajde da kažemo, znači to se odigrava kada, u koliko sati i gde tačno? U subotu 9. ceo program počinje u 11 časova. Treninzima za kružnu trku, znači voze se kvalifikacije za nedeljnu trku, a program 402 počinje odmah iza treninga, to otprilike negde oko 16 časova, i oni voze prvo warm-up neki, onda voze treninge i posle toga voze takmičenje, oni najbrži po grupama. Znači, vozit će se po klasama 16 sekundi, 15, 14, sve do 10 i onda super finale najbržih. Tako da, taj program se završava negde oko 20, 21 čas u subotu i sve to isto, isto od 16 časova kreće u nedelju, s tim što trka... Znači, ne u 11, nego u nedelju od 16. U 11 kreće kružnik. Mi imamo dva programa. Imamo kružnu trku i imamo 402. Da, 402 se vozi preko puta Palate Srbije, a kružna trka se vozi na legendarnom Ušću, popularno. E sad, kružna trka kreće u nedelju u 12 sati, to je trka, i vozi se u 5 divizija, i onda kad se završi trka, publika se premesti u deo za 402 kod Palate Srbije, i tad kreće warm-up i sve ovo ostalo, isto kao i prvog dana. Znači, imamo dve trke 402 i jednu trku u nedelju. Do 11 bi bilo dobro da se dođe, da se lepo zauzme mesto, da se pogledate, da se rasporede duž staze. Da kupite ulaznice. Jeste, neko voli da gleda kod restorana Ušće, neko voli da gleda kod tržnog centra Ušće, neko voli da ode dole do mosta. Dobro. E sad mi interesuje oni koji recimo ne idu na trku, a idu, imaju neke obaveze u tom delu grada, od koliko sati, da, servis informacije, od koliko sati i šta će to biti zatvoreno? Da, bit će zatvoreno
znači ulica Ušće do Trešnjinog cveta. A koliko sati? Od 6 ujutru. Znači u subotu u 6 ujutru se zatvara ceo taj deo i bukvalno ulica Ušće, pored Večer vate tamo onog spomenika i do Trešnjinog cveta sve će biti zatvoren prilaz, plavovima neće biti moguć vozila. Znači, u subotu uveče, ja se izvinjam, ljudi, ali moći ćete samo peške da dođete do Splavova. Policija grada Beograda, Ministarstvo saobraćaja insistiraju da zatvorimo to, da ne puštamo. Mi smo da sad imali... imali tamo neko prelazno rešenje da posle takmičenja pustimo saobraćaj prema Splavovima, ali onda imamo velike probleme i ovog puta smo dobili nalog od policije da zatvorimo, pa šta da radimo. Dobro. Evo, neko se javlja, da li želite možda ulaznicu ili neko pitanje da postavite za naše goste? Dobar dan, izvolite. Da dođe policija po mene, da me zove tamo i da me odvede, ja bi pobegao. Ja ne volim gde se konjske snage takmiče sa ljudskim umom. Meni je nepojmio, ja sam mašinac, nepojmio, mislim, ne volim taj sport, opravdavam ga i opravdavam te entuzijaste, ali kažem, ja ne volim taj sport, tim pre što je vrlo i opasno i postoji mogućnost povređivanja okolo i samih vozača. Drugo je to ona Formula 1 gde vidim da one svetske kompanije globalne ulažu milijarde dinara da bi se reklamirale. Ako ste možda dobijete ulazicu pa možda promenite mišljenje, ne znam. Možda gospodin vidi pa možda mu se dopada. Hvala, hvala. Dobro. Ništa, hvala vam. Pa dobro, svako ima neko različito interesovanje, neko mišljenje. Mislim da sport nije gde se takmiče konjske snage i to. Hvala vam što ste se javili, ali da, eto, malo ljudi možda, to sam upravo htela sada da pitam, evo, to mi se i nametnulo, koliko je taj sport ovdje kod nas, da tako kažem, popularan i koliko ovakvih, recimo, da tako kažem, mišljenja ima o tome, ajde da to malo... Dobro, znate šta, malo se radi relativno na edukaciji mladih. Mislim, pričamo uglavnom o mladima jer oni su ti koji najviše imaju problema na početku svoje vozačke karijere. Normalno, treba i ove vozače koji su već, da kažem, u nekom stažu, ponekad malo podsjetiti pa dovesti na trku, treba to malo, mislim, više pričati i raditi kao evo, prostor koji ste nam vi odvojili, toga sigurno treba još mnogo, mnogo više i tim putem ćemo doći na jedan nivo da ljudi stvarno dođu u suštinu i shvate da to i nije tako opasno kao što izgleda. Znate šta, mislim, na svu sreću, automobilizam u Srbiji ima veliki broj poklonika i veliki broj publike. Za ono, koliko, recimo, na svakoj trci bude od 5 do 6 hiljada ljudi, najmanje. I ljudi to vole, jednostavno, i naše trke su kvalitetne, najkvalitetnije su u regionu. Naš šampionat je, recimo, u svim okolnim zemljama ubedljivo i najbrojniji, i najjači, i po broju takmičara, klubova i svega ostalog. Mogu samo da kažem, mislim, nije mi jasno zašto gospodin misli da je to nebezbedno. Jeste, trke jesu opasne, adrenalini, ali sve mere, moguće mere, pasivne mere o bezbednosti su na nekom takmičenju prisutne. Znači, publika ne stoji na mestima gde može da se izleti, publika je 20 metara od staze i tako dalje. Znači, gleda se na bezbednost maksimalno koliko može, naravno. Dobro, videli smo, da, puštali smo, videli smo. Ceo grad, svi se trude da stvarno, evo, ova prva trka letnje lige, verujte da je ostalo viška ograda, to ako smijem to da kažem, toliko je doneto i pripremljeno da sam ja prvi put vidio višak ograda koji nije imao gde se staviti. Sve je bilo zatvoreno hermetički, malo te ne da ne može niko da pretrpi. Znači, samo da kažemo da je stvari bezbednost na visokom nivou i da nema potrebe. Bezbednost je na prvom mjestu, pogotovo bezbednost. I ono nešto mi apelujemo kao savez je upravo to da ovaj sport širimo i po drugim gradovima, da ne kažu ljudi, evo, samo u Beogradu razvijate. Ne, mi se trudimo da se gradovima, svim onima koji to vole i su zainteresovani, da u sklopu nekih njihovih dana, proslava, berbi, bilo kojih događaja, evo imamo praznik Rudara u Boru, pa tad pravimo trku, pa imali smo praznik Mimoze u Herceg Novom, tamo smo pravili brdsku trku. Da, mi se vidimo u Herceg Novom, da, i na BN-u. Tamo smo pravili, eto, u sklopu dana Mimoza, pravili smo brdsku trku. Pravili smo trku u Vršcu, bila je vršačka berba. Mislim, dobro, sad to ne funkcioniše trenutno, znate kako, ipak tu na lokalu ima i drugih problema. Ali gdje god osjetimo da postoji dobra volja, gdje ljudi to, svi to žele, ali gdje ima mogućnosti, mi se trudimo da odemo, da porazgovaramo sa tim gradskim vlastima, da pokrenemo neku priču, pa sad ako to ide, ide, ako ne ide, stane, pa opet obnovimo, uostalom, pa i Beograd nije imao trku nekoliko godina, pa smo je vratili, pa Kraljevo nije imalo trku, pa smo je vratili. Uz neki rad,
Da znači, kažem, mogu bi ne, ono što smo rekli i malo pre u nekim drugim gradovima. Evo sada je recimo Novi Pazar interesantan. Dobili smo poziv iz Novog Pazara dole, vidjet ćemo da li postoji staza, mogućnost da se napravi neka brdska trka. Ima dosta ljudi koji su željni tamo sporta i vole da vide nešto drugo. Znate šta, ono što je jako bitno, vi na autotrke možete da povedete djecu, celu porodicu. To je takav sport, ljudi znaju da navijaju i mogu lepo se provedu. Jedan vikend onako bez tenzije, bez ičega, a stvarno ima lep, dosta toga se vidi. Naše recimo dve klase jugića, malijenih i nacionalna, ljudi, momci se voze prvi i zadnji, je razlika 2 sekunde. Znači bukvalno na braniku i stvarno onaj koji voli ima šta da vidi, stvarno. Da. Koliko ti neki vremenski uslovi utiču na trke i šta je ono što je, da tako kažem, da, dobro, najbolje za... Kišu niko ne voli. Da. Znači šta, najbolje, idealni uslovi, 20 stepeni. Vozi se i po kiši, ja tako? Pa vozi se, da, dobro, za to. Ne otkazujete. Ne, trka ide, možda se odloži start, ako nisu možda vodači gume zamenili, pripremili, imaju gume za kišu, imaju za suvo, ali znate, motori se ispituju na 20 stepeni. To je neka temperatura, tada oni daju maksimum, oni tu mogu da rade onako. Samo moram da kažem, 402 se ne vozi po kiši, znači oni traže, njima su potrebni suva staza, znači uslovi suve staze, ali prognoze su takve da će biti... E pa to sam htjela da pitam, šta javljaju? Prognoze su takve da će biti sunce, lepo vreme i sve. Da, nadam se neće baš biti ni previše toplo, ali dobro. Mesto za publiku na 402 je u nekoj šumici, tako da će im biti ekstra. Dobro, ja mislim zbog... A zbog vozača, pa mi smo navikli temperature u vozilu 70 stepeni, tako da... Da, dobro. E sad, interesuje me, znam otprilike više manje za neki sport, za umetnost i tako dalje, da sada sve ne nabrajem, šta je ono što je neki talenat i što je važno kao neki preduslov da bismo se time bavili. Sada, interesuje me što se tiče ovog sporta, šta to znači, jer tu ima neki talenat, postoji talenat, kao neki početak ili je to sve neko iskustvo ili se to... Ja to se prepozna, znate, motorika, taj sklop mentalni, to je nekako, čini mi se da se odmah vidi, ko to ume, ko ne. Ja bar evo ne znam, Goran, možda više radi sad sa tom omladinom, ali ja ih nekako, čini mi se, odmah vidim. To njihovo, taj njihov fair play, ta njihova brzina, to poštovanje kolege u, da kažem, u trci, to je ono što mislim da iznese pravog šampiona. Čini mi se da je Duca tako izašao. Sad imamo mladog Lalušića iz Novog Sada koji isto u vrhu evropskog sporta. Isto je momak koji obećava. 19 godina ima. Nikola Miljković. Nikola Miljković je već u evropskom vrhu, na brdskim trkama. Znači imamo otprilike tu neki taj podmladak, imamo te neke naslednike Borkovića koji je još u vrhu, ali ako bude rešen da se puče staza, ima stvarno ko dalje da ga naslede, se ne obruka. Duce otvorio vrata i sad je to krenulo masa naših mladih vozača koji će da nas reprezentuju dostojno. Nije da se hvalimo, ali stvarno Srbija u regionu trenutno ima najbolje prvenstvo, najkvalitetnije i najviše nam dolaze ljudi iz regiona jer nemaju gde da voze. E pa to ja sad mi to, kako da kažem, nije jasno kako oni uopšte mogu da napreduju, da se pripremaju, evo imaju i odlične rezultate, kad nemaju mogućnosti i uslove da... Uz ove uslove koje imaju, znači bukvalno kao da recimo da neki vrhunski fudbaler zaigra u Manchesteru, a da nije, da je trenirao na poljani, eto tako i to. A to je, to je. Bez staze, jednostavno dovijanjem i stalnim ponavljanjem, recimo naši vozači voze i kružni brdski i rally šampionat, samo da bi mogli da treniraju. Dobro. Da bi imali što više treninga i onda, verujte... A šta vi predlažete? Kako bi to moglo recimo da se reši? Gde bi moglo recimo neki prostor da se... Pa evo za početak bi moglo recimo Beranovac da se od vojske dobije na neko korišćenje u privatne svrhe i onda da se ulože sredstva. Mi smo prošle godine uložili 25.000 evra u rekonstrukciju Beranovca, samo sanaciju da bi mogli trke da se voze. Naravno, postoje ljudi koji su zainteresovani da se kompletna asfaltna podloga promene, da se zamene udarne bankine i tako dalje. I tu bi moglo stvarno onda da se i napravi kamp za mlade koji bi uz vešte instruktore poput Čede Brkića i tako dalje, mogli stvarno da nauče dosta i o normalnom saobraćaju, a i normalno o vožnji u trci. To je za početak, ali naravno, treba, Srbija ima bezbroj stadiona i košarkaških igrališta i igrališta svakakvih vrsta, ali trebala bi da ima makar jedan autodrom. Da. Radite znači dosta sa mladima, su uglavnom to, da tako kažem, muškarci, dečaci, žena, devojaka nema. Pa ima, imamo jednu devojku iz Čačka, nažalost, samo nju Tuanu Golić koja sad ne vozi, nego je suvozač jednom kolegi iz Izraelija. Dobro. Vozila je sad u Kraljevo. Vozila je Kraljevo, da.
Ona je bila na reliju, znači ipak si uspela, vidiš, taj deo sam preskočio. Znam da je na reliju bila kopila, što bi rekli. Je to znači samo muški sport ili... Ne, nije, nego jednostavno više muškaraca i više tih mladih momaka pokazuju interesovanje. Da li kroz tu vožnju, prvo skutera i svega ostalog, pa onda kroz automobile, ali ima i devojaka sjajnih i mislim da samo njima treba malo veća ekipa, veća podrška, jer ovi se skroz umažu od malena kad nešto rade oko tih svojih motora i automobila, a devojkama ipak nije to baš blisko, da kažem, nije baš ono, ne mislim normalno, ali nije u redu. Dobro, ali ipak ima i sve više i žena, pošto ja znam da vi komentarišete da žene kako nisu dobri vozači i tako dalje. Nije, sve više žena ima neopreznih vozača u saobraćaju, brzih vozača, bahati. A dobrih vozača? Imali smo Svetlanu Zdravković, koja je bila prvak države, ja sam kako Komljenička je vozila isto. Imamo devojka još, podsjeti me, ne preskočim nekog, osim Mane Golić koja je aktivna. Marica Bojević je bila onda Svetlana Zdraković, da. Nije, procentualno nije to toliko zastupljeno, a recimo Michel Buffon je bila pobjednik svetskog reli šampionata, odnosno reli svetskog relija. Ona je jedna od najboljih žena, najboljih vozača. Žene su jednostavno prisutne na autosportu, ali uglavnom sa one druge strane, prateći u okviru boksa i tako dalje. Ali normalno, svaka žena koja misli da ima dovoljno veštine, ali ovaj 21. vek i donosi takvo vreme da smo mi sad jednaki, može da se oproba, to je normalno, unisex sport. Ja bih lično voleo da ove koje voze ovako džipove brzo po gradu, da dođu u neku trku se oprobaju malo, baš bi bilo zadovoljstvo da ih vidim tamo, jer stvarno vidim da voze brzo. Jeste. I žustro. I prebrzo. Pa sad šta ja znam šta je prebrzo, ja ne bih smeo da dam sebi tu snagu, da cenim nečiju prebrzu vožnju, ali tu brzinu bih voleo da prenesu tamo. Njima je mali problem, samo kažem, treba im malo ozbiljnija ekipa. Treba malo jači tim oko njih, ipak ne mogu one šafe te točkovi, to baš tako, mislim, smatram. Možda i mogu, ne znam, možda neke mogu. Dobro, nisam vas pitala kako vi počinjete svoj dan, da li uz kafu ili... Pa otprilike ovako. Ovako, vi? Pa to tako. Ja ne pijem kafu kući, pošto uglavnom uvek kasnim negde, onda pun gas idem tamo da stignem i onda tamo kad stignem popijem kafu. Dobro, a da li vi volite, da li ste nekad učestvovali na ovakvim takmičenjima? Ili ste samo posmatrač? On se samo takmiči. On se samo takmiči. Da smo ga sad nagovorili, da se malo bavi ovim, da znate, da vam ja kažem ovako poverenje. Da, ja sam prvenstveno vozač, normalno, i onda... A onda se sad bavite, dobro. 2012. sam ušao u celu priču organizacije. U tome, po neki put kad imam vremena, onda i vozim, da. Dobro, ali radite, odnosno... Organizacija, sve vezano... I sa mladima, odnosno... Sve vezano za razvoj sporta, to je... I uglavnom servisira njegovog predsjednika, Dejana Čolovića, koji ima milion zahteva. I hoće sve odmah da mu reši. Da, moramo da ga pozdravimo ovog puta, on je isto dosta zaslužen što je autosport kod nas najjači u regionu Slavije. Dobro. Ajde, znači još jednom da vam kažemo, mi dolazimo do kraja jutarnje kafe. Znači, prvih 10 gledalaca koji se jave, možete vidjeti na Letnju ligu na Ušće, znači u subotu i nedelju. Ko će od vas još jednom... Do 11 sati bi ja voleo da dođu, do 11, pola 12, zauzim svoja mesta. U subotu, da. Lepo je vreme i subotu i nedelju. Da dođu, uživat će. Ko neće u subotu, neće da gleda treninge, neka dođe bar da gleda glavnu trku i jednu i drugu. To je jako bitno, mislim, za sve one koji nešto o ovome znaju, koji žele nešto da vide, koji stvarno žele da pozdrave i podrže kao Beograđani jedan ovakav događaj. Smatram da ovaj događaj zaslužuje, pogotovo ova druga trka zbog ove trke 402, zaslužuje posebnu pažnju i izuzetnu publiku kakvi su Beograđani. Hvala vam. Nadam se da ste uživali u ovoj jutarnjoj kafi. Također nadam se i vi, dragi gledalci, da ste zadovoljni sa ovim temama. Došli smo do kraja i ove jutarnje kafe. Odmorite se za vikend i vidimo se od ponedeljka sa nekim novim gostima i zanimljivim temama. Ja sam Drina Pešić i puno vas potrebno. Doviđenja.